Ja sam Zlatko Bolić, jedan od najboljih strelaca jugoslovenske košarke. Porodica i sport su mi najbitniji. Sa drugima delim pobede i poraze. I poznajem ljude koji žive u mojej ulici. Da zidovi ne budu prepreka, otvorite vrata vašim komšijama. Sa nama na evropskom prazniku komšija Komša 2 od 26. do 28. maja u lepom Novom Sadu. Da zidovi ne budu prepreka, otvorite vrata komšijama.